Za današnji ručak pripremam gulaš sa krompirom iz Rerne. To je jedan od recepata koji ste najviše puta posetili na našem sajtu u poslednje 3 godine. Kako sam na sajtu videla da je gulaš sa krompirom iz Rerne jedan od najgledanijih recepata, rešila sam i da ga snimim. Samo što u ovom video receptu imamo jedno poboljšanje, a to je u vidu slanine. Uzmemo ovako 2 kriške slanine koje ćemo iseći na krupnije komade. Stavit ću u tiganj da se slanina malo proprži i ispusti svoju masnoću, tako da mi ulje neće biti potrebno. Ukoliko nemate slaninu, ovaj deo preskačete i odmah seckate luk i dodajete malo ulja. Nosim sad na vatru. Dok se slanina lagano prži, ja ću oguliti i iseckati 3 veće glavice crnog luka. Luk ne morate preterano sitniti, zato što ćemo ga prodinstati i on će se još dovoljno dugo kuvati, tačnije peći u Rerni, pa će omekšati i skoro nestati. Slanina se malo ispržila dok sam iseckala luk. Sada ću još dodatno da je propržim, da se ona otopi što više može. Pošto je ovo dosta mesnata slanina i nema dovoljno masnoće, ovo je količina koju ću dodati. To je otprilike pola kašike. Dodala sam domaću mast, a vi možete da dodate šta god da imate proporcionalno toj količini. Kada se slanina propržila, dodajem prethodno iseckan luk. Malo ga posolim kako bi ispustio višak vode i nastavljam da dinsam sve zajedno. Dok čekamo da se luk izdinsta, pripremimo meso. Ja ovde imam već prethodno iseckano na ovako malo krupnije komade. Ovo je junetina od plečke i ovde ima 700 grama. Potrebno je da bude i malo masnoće. Pripremite i jednu vatrostalnu posudu ili ovako glinenu. Pripremite još i začine kao što su suvi začin i crvena paprika, biber, beli luk u granulama ili sveži beli luk i peršunov list. Vratimo se kod luka i nastavimo sa dinstanjem. Ovako sve malo mešamo da nam bude fino jednako. U luk pre nego što bude gotov sipam 100 ml vode i nastavljam da ga tako kuvam dok višak vode ne ispari. Još malo sve promešamo i dinstanje luka smo završili. Skidamo ga sa vatre. Odmah u posudu sipamo luk. Sljedeće što dodajemo je meso. Sipamo 200 ml paradajz soka, 1 kašiku crvene mlevene paprike, ovo je mala kašičica, 2 kašičice ili 1 punu kašiku suvog začina. Biber dodajete po ukusu. Otprilike ide pola kašičice. 2-3 čena belog luka ili ovog belog luka u granulama, peršunov list i sad sve promešate. Dobro promešate pa ćete da nalijete vode. I kad nalijete vode, onda tek stavljate ovakve posude u Rernu. Ovakve posude se stavljaju u hladnu Rernu da se zagrevaju zajedno sa Rernom. Ne stavlja se u vrelu kako se ovaj materijal ne bi šokirao sa visokom temperaturom, a onda posle nekoliko takvih stavljanja u Rernu i pukao. Ovakav materijal postaje dosta krt i kada se više puta stavi u vrelo,
a nije se prethodno adaptirao, lako pukne. Sipala sam 500 ml vode i sad ću to da nosim u rernu. Stavim poklopac i uključim rernu da se zagreje na 200 stepeni. Sat vremena u rerni ne dirate ništa, a onda izvadite i otvorite. U tih sat vremena pripremite 2 veće šargarepe i 5-6 krompira. Ukoliko su sitni. Ukoliko su krupni, 4-5. I sad kad lepo izvadite sve, isečete i šargarepu i krompir. Možete da sečete i krupnije i sitnije. Birajte beli krompir, zato što će se on lepše skuvati i onda će dati potrebnu gustinu. Sad ćemo sve da promešamo. Dodat ću malo soli, zato što sam ono prvobitno dodala samo malo soli u luk i 1 kašiku suvog začina u meso. Sipaću još malo vode, prilike nekih 200 ml. To bi bilo 200. Sve ću da potopim i sad neću vraćati poklopac. Sad ću ovako staviti u rernu da se peče, da mogu da vidim koliko safta ima i dokle je sve to stiglo. Samo uzmem drugu hrpu i vraćam nazad u rernu. Posle sat vremena izvadila sam je iz rerne i sad sve mešam. Pogledajte kako već to fino izgleda. Fantastično. Ovaj sad sledeći deo koji budem radila zavisit će od toga da li želite da imate više safta ili manje. Moji ukućani vole više, tačnije deca, oni uzmu više safta i onda ovaj krompir ispasiraju, zato nam je potreban. Tako da ću ja ovdje dodati ovako, malo vode, 100 do 150 ml. Opet sve promešati. A onda ću u ovoj čini gde je bio krompir razmutiti 1 kašiku brašna. Ovo su mi male kašike, tako da ovako. I tu ću dodati malo vode. I sad ću to da izmešam. Ukoliko ovo ne radite, možete da vratite u rernu pošto promešate. Potrebno je sad još malo vode. Kad se sve sabere, prvi put sam sipala 500 ml vode i iz ova 2 puta još 500 litru vode. Ja sad ovo vraćam sve nazad u rernu otprilike 30 minuta. To ćemo još i da vidimo. Dok čekam da se gulaš završi, napravit ću kupu salatu. Soli, veoma malo ulja i malo sirćeta. Da li ćete staviti alkoholno 1 čep ili jabukovo 2-3, vaš je izbor. I sad sve promešamo i ostavimo da odstoji dok gulaš ne bude gotov. Gulaš sam upravo izvadila iz rerne i gotov je. Pekla sam još 35 minuta. Sad ću da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte. Ovo je gustina koju sam htela da dobijem. Dužina pečenja ovog poslednjeg će zavisiti šta vi želite na kraju. Možete slobodno da probate da vidite da li je dovoljno slano, ali mislim da jeste. Jel nisi mogla da dočekaš? Ne. Ništa. Ja ću sad da snimim ovde ovaj deo. Ti ćuti.
I od svega uvatim šargarepu, svetu moj.